izjavila, brate, da je Zorica Dupljak na Pinkeresu. Jel? Vi kako se vrti mali ko kiša oko Kragovicu. Oko koga? Oko mene, oko koga? Oko tebe? Ovo je bilo... Oko tebe? Na fino, ono. O? Sutra žurka, brate, sutra se napijemo, brate. Ma ja to malo, čisto da znam. Ja ne pijem, bre, zajebam se. Ne? Neću pijem ovdje. A naravno, hoću. Neću pijem ovdje. Da, treba, brate, neću vidi da premotam, razumeš, znači, i vidi. Bude tamba lamba, razumeš, znači. Kaže ova mala, sad ja ne znam ni kako se zove, kokošinjac, pa ovaj, što... Va, Milica? Ne, nije Milica, ova druga. Anita? Da. Ili ona? A, ova crna, brate, što mu drkala, valjda, otkud ne. Anita. Ovaj, ne znam, Zorici, ja pričam, ja stvarno vidi, ja sam, to zna tvoj taki, ja sam prvi ušao, razumeš, znači u kaveze, razumeš, znači, ovaj, ti znaš Miloša Stankovića, znaš. Da. Znači, Miloš i ja smo odrasli, znači, sa pokojnim Sredojem, razumeš, znači, tako dalje, znači, mi smo drugovi ceo život, razumeš. Da. Išli u školu i tako dalje. Ovaj, i imam 123 meča, razumeš. Miloš, dobar momak. Dobar, brate, znači, vidi, to je moj brat. Sad smo bili zajedno, znači, bili... Znam. Znači, nije... Nije bio tvoj bivši. Tako ne poznam, to je... O bivšim i pokojnicima se najbolje. Pa to sam ja izjavio za Daretu, za Pinkeresa. I sad će svaki dan, brate, znači, vidi, da bude, brate, znači, pitanje, jera pitanje, ovo pitanje, ono. Pa dobro, to je normalno, znaš da se pokrene to tamo, jebiga. Proći će to. Svaki dan. Pa nema veze, vidi. Nije to to. Ja, brate, ja pokazujem ko sam ja, brate, razumeš? Nemoš ti mene, bre, druže, da pljuješ, bre. Znači, kad te brat nije ispoštovao? Znači, tebe, konkretno, znači. Da, znam. Ja sam stao, brate, znači ja krenu na komodu i ti i Sanja mala idete, brate, ne znam, neke drugarice, drugovi, šta je, ne znam, moji momci neki, znači, ja sam stao da se pozdravim sa vama, da, jel da, tako bi? Da, da. Znači stao, vidi, znači ja sam stao da se pozdravim s vama. Tačno, brate, tačno. Razumeš? A to je poštovanje, razumeš? Jeste, da. To je poštovanje, maki. Pa naravno, slažem se, bre. Znači, to je poštovanje, razumeš? Nema veze što si ti mlađa, razumeš? Znači, od mene i to, ja tebe gotim, brate, ja tvog oca znam, razumeš? Znači, znam tebe, razumeš? Znači, znam da si ovde čista, znači, tu, da. Razumeš? Znači, tu znam da si čista. Ovako što si opičena si, razumeš? Znači, vidi. Ma da, ja ne ugrožavam nikog. Vidi, ali ja znam, razumeš? Znači, da ti imaš dušu, da ti imaš dušu, Bože, sačuvaj, razumeš? Znači, to znam. Jer ja i ti se ne znamo, znači, nismo se upoznali u reality. Je li tako? Pa naravno. Vidi kako zove kokjera, majko. Idem tu za sad da nešto kako pojedem, pa ću da... Kako zove kokjera, brate. Batana! Sad ću dođem, čekaj. Čekaj, boli mi stomak. Gde ideš? Sad ću da dođem. Nemoj. Sad ću da dođem, stani. Čekaj. Nemoj, Brandone. Nemoj. Ovo ne počinu čovjeku.